Dobar dan, divni ljudi. Kao što sam i obećala, nastavljamo sa temom partnerstva. Ono što je jako bitno da znate, nema ni jednog dugovečnog partnerstva da nije imalo svoje iskušenje. Ne postoji partnerstvo bez iskušenja. A upravo ta iskušenja i način na koji smo mi prošli kroz njih određuju jačinu partnerstva i dugotrajnost istog. Bilo mi je interesantno što kad sam bila mala devojčica, u pozadini sam čula jednu televizijsku emisiju u kojoj je bio jedan onako jako interesantan, dugovečan par, koga su pitali kako to da ste vi ostali tako dugo zajedno, u tako skladnom i lepom braku. A on je odgovorio, onako šeretski, pa nikada nismo istovremeno hteli da se razvedemo. To mi je bilo jako simpatično. To priznanje da zapravo svako od njih je u nekom momentu pomisli da se razvede, ali nikada nisu istovremeno i zato se nisu razveli. To je onako jedan slikovit opis i primer kako zapravo funkcioniše partnerstvo. Kako uvek u određenom trenutku će jedan povući onog drugog ka gore i tako ćemo nastaviti da trajemo rastući zajedno. Šta je još jako bitno? Svaka energija koja se pojavi u partnerstvu. I ona prelepa, najlepša ljubav, i bes, i napetost, i frustracija. Svaka energija ima svoje polaritete. I ovdje bih sad se dotakla malo i astrologije. Recimo, partneri koji u svom polju braka ili partnerstva imaju planetu Mars. To može da se protumači kao partneri koji će imati izuzetno naporan brak, pun svađa, napetosti, čak i tuče. A Mars, sa druge strane, je fenomenalna, kreativna, stvaralačka energija, gde dvoje kada idu zajedno mogu kao raketa velikom brzinom i snagom da stignu do svog cilja. I recimo fenomenalna seksualna energija. Razvojem i dizanjem nivoa svesti vi ćete biti sposobni da u svom partnerstvu i braku osetite koji je tip energije sada na snazi i najkonstruktivnije moguće ga iskoristite. Dakle, nema po defaultu ovo je loša energija koja se pojavila ili po defaultu jako je dobra. Svaka energija može da se okrene i iskoristi onako kako je u datom momentu najbolje. A partneri koji dugo rade na sebi i jako dobro poznaju jedno drugo, oni tačno znaju da osete šta je to sad i kako ćemo najbolje da iskoristimo. To vam je kao i sa, recimo, zanimanjima, kroz horoskop. Vi nekome možete da vidite puno bolesti, recimo u natalnoj karti. I kada to vidite, toj osobi biste mogli tako možda da predočite to i da je uplašite. A konstruktivan način korišćenja te energije za tu osobu je recimo dobro zanimanje lekara, medicinske sestre, da je u velikim ustanovama gde dolazi puno ljudi kojima je potrebna zdravstvena pomoć. Recimo, to je fenomenalno usmeravanje te energije. Tako isto i u partnerstvu. Svaka energija može dobro da se usmeri. Kao onaj primer što sam malo predala. Ono što je još jako važno sa partnerstvom je da ste uvek svesni koga imate i koje su vaše osnovne vrednosti koje delite. I da se držite prioriteta. Ako znate da vam je suština dobra, nemojte dozvoliti da vam neka sitnica zamaže oči, pa da je napravite velikom, da izdramatizujete i da zbog toga pokvarite vaše partnerstvo. Uvek se držite suštine i osnovnih vrednosti i dobrog osjećaja. Prosto zapitajte se vi, da li sam ja u ovom momentu najbolja verzija sebe, da li dajem najbolju sebe. Ako znate da dajete, verujte mi, sve se posloži. Eto, ono što bi još samo htela da vam kažem, prosto ne mogu da ćutim, ovo mi je još jako bitno. Ukoliko doživite da vaš partner je u nekoj nezgodnoj situaciji, u teškom životnom periodu, ili čak prema vama se ophodi ružnije iz nekog svog razloga, uvek na to njegovo odreagujte tako
što ćete zamisliti da ste u njegovoj koži. Dakle, potpuno situaciju koju vam prolazi, pokušajte da preslikate na sebe. Vi je sada, recimo, prolazite i odreagujte tako kako biste voljeli da on odreaguje na vas koliko ste vi u njegovoj koži. Ovo je inače spas za partnerstvo. Da uvek i u svakoj situaciji, i ako ste vi učinili nešto nažao partneru ili on nešto nažao vama, nesvesno naravno. Ovdje pričamo ipak o onim zdravim i normalnim partnerstvima u kojima su samo mali problemi, pa da vidimo kako da ih prevaziđemo. Dakle, uđite u situaciju u kojoj se trenutno nalazi vaš partner i odreagujte onako kako biste vi voljeli da on odreaguje na vas, da ste vi u toj situaciji. Ovo spašava i druge odnose. I odnose sa rodbinom i prijateljstva, a kamoli brak i partnerstvo. I jako je korisno i puno toga ćete naučiti o sebi kada primenjujete taj metod ogledala ili metod ulaska u nečije cipele, pa da se saosetite sa njim i zamislite kako je njemu. Uvek ćete mnogo bolje odreagovati ili ćete bar odreagovati u skladu sa onim što biste vi želeli da dobijete. A mi svi uvek dobijemo ono što dajemo i uvek dobijamo rezultat u energiji onoga što smo inicijalno dali iz sebe. Zato dajte najbolje od sebe i rezultati onoga što dobijate bit će fantastični. Uživajte u svojim životima, u svojim partnerstvima i činite ih da traju, jer jako vrede. Do nekog narednog videa, ljubim vas i veliki pozdrav od mene.